U ambijentu Rimske palate polaznici lutkarske radionice stvaraju lutke nadahnuti pričom o caru galeriju koji je podigao Felix Romulijano. Malo tkanine, boje, kartona i lepka i nastaju rimski carevi, legionari, konji i aždaja. Moj cilj je da edukujem mlade ljude, makog uzrasta bili, da im pokažem vrednost lutke u lutkarskom pozorištu, da bi u nekom kasnijem periodu se odlučili za školovanje. U čarolje i stvaranje lutaka mnogi učestvuju prvi put. Nikada nisam bio u ovakoj lepoj radionici lutaka. Očekujem da naučim kako da pravim lutke i možda jednog dana postanem i radim u lutkarskom pozorištu. Meni je mama rekla za ovu radionicu, ja sam baš želela da idem i da naučim kako se prave lutke. I da naučim da glumim, jer imaće neka predstava pa da glumim. Polaznici ove kreativne radionice oprobaće se i kao glumci u lutkarskoj predstavi Legenda o caru galeriju. U autentičnom prostoru raspreda se priča o pobedi dobra nad zlom i galerijovoj ženitbi princezom Valerijom, ćerkom cara Dioklecijana. Tumačim glavnog lika ove predstave cara galerija i on je ovde napravio ovu palatu i dao je ime Felix Romulijana po svojoj majici Romuli. Moj lik je Dioklecijan, a jedna od glavnih uloga u predstavi nije bilo mnogo teško. Ja u ovoj predstavi tumačim lik Valerije, to je ćerka Dioklecijana. Na kraju ipak pobeđuje je dobro. I dok se u atriumu priprema predstava, u zanatskoj radionici vredno rade polaznici grnčarske radionice. Od crvene i bele gline mališani stvaraju dela inspirisana maštom. Naučila sam glinu kako da je oblikujem, kako da dobijem različite šare, različite debljine, koje vrste gline postoji, da ima različitih boja. Pa naučili smo dosta stvari koje su vezane za glinu, kad su otkrili, u kom periodu. I sviđa mi se što dane provodimo napolju, što nismo unutra i mnogo stvari smo naučile zajedno. Umetnik Zoran Cvetković, koji mlade uvodi u svet grnčarstva, kaže da je najvažnije da prihvate umetnički način razmišljanja. Ne moraju da rade keramiku, ali će imati mogućnosti da jedan način razmišljanja koji je u keramici prenesu možda na nešto svoje. Na zatvaranju dana Romulijane biće priređena izložba grnčarskih radova nastalih tokom trajanja radionice i izvedena predstava Legenda o caru galeriju. Manifestaciju su podržali Evropska unija i vlada Nemačke uz podršku Zaječarskog muzeja i Giza.